Šta ima da se jede? O ne, to je kiseli sprej. Brr, kako je kiselo. Ne želim više. Jess, sada je tvoj red da otvaraš tanjir. Mislim da sam se džabe bojala. Moja omiljena žvaka je ovde. Još je i plava, sve kako ja volim. Vreme je da je probam. Baš je ukusno i vrlo dugačka. A šta ako pokušam da je pojedem što brže? Ko zna, možda ću postaviti rekord. Mislim da će to biti previše lako za tebe. Moram dodati kiseline. A sve je tako dobro počelo. Ma daj, sigurno sam da će biti zabavno. Idemo. Kako je kiselo. Uopšte mi se ne sviđa. Jadna, sad ću da ti pomognem. Eto, ostalo još malo. Ubrzaj se. Gotovo, uspela sam. Bravo. Ja sam prva. Kako divno. Pa to je ukusno dečija lizalica. Slatka cucla, to mi se sviđa. Ogo, ima nešto unutra. To je bombona. Dodat ću više. Eto, tako je bolje. Ne mogu da se zaustavim. Jess, ponekad izgledaš kao dete. Već se šolja? Zar se to može jesti? Ne razumem, šta je unutra? Mislim da treba da probam. Isto što je kod tebe. Kako ukusno. Treba mi još. Baš je dobro. Ko se to dere? Tiše, tiše, Jess, smiri se. Bolje uzmi cuclu. Dobra, devojčica. Hajde da saznamo ko je prvi. Juhu, to sam ja. Ne mogu da verujem. To su bombone što pucaju u ustima. Pitam se odakle je taj špric. Kako je slatko. Izgleda sjajno. Vreme je da se proba glavno jelo. Wow, koliko ima. Stavit ću što više usta. Već osjećam kako pucaju. A šta ako dodam sirup? Još bolje osjećaj. Imam toliko energije. Želim da napravim neku žurku. Šteta što su se tvoje bombone tako brzo završili. Da vidimo šta sam ja dobila. Ali zalica sa škorpionom. Moramo odmah spasiti Jess. Hitna pomoć je već ovde. Okazujem prvu pomoć. Hvala doktore, mnogo mi je bolje. Znači možeš to da probaš. Ne boj se. Neočekivano je ukusno. Vidiš, džabe si se plašila. Izgleda da nisam džabe. To je škorpion. Čekaj, čekaj. Ja mislim da ipak nije pravi. Ovog puta sam dobila plave oči.
Вау, тако су смешни. Видиш како нас гледају. Едва чекам да их пробам. Како се развлаче. А унутре је нешто сладко, сјајно. Чак ти мало завидим. Али ови очи могу не само да се једу. Джез, погледај ме. Шала, тако си наивна. Због твоје шале заборавила сам на свој јело. А овде су бомбоне. Да пробам. Укусно. Вау, мој језик је потпуно плави. Држи се, Ема. Сад је мој ред да се шалим. Помозите ми. Шала. Само погледај колико мармеладе. Изгледа да сањам то. Тако је мекан и сладак. Желим још. Надам се да ћу и ја имати среће. Питам се шта је ово? Изгледа као паста за зубе. Али сигурна сам да је то нешто укусно. Узет ћу мало. Вау, то је слатки гел. Дошло је време за велике порције. Джез, имам идеју. Хајде да спојемо наше слаткише. Донеси велику кашику. Време је да пробамо. Ја сам спремна. Изгледа необично. Мало је тешко да се жваће, али много је добро. Слажам се, зато желим и још. Нећу да заостајем, желим и ја још. Па ето, нема више. Нећемо прекршити традицију, ја почињем. Не разумем, шта је то? Личина, парфем? Проверит ћу како то ради. На папиру. Јао, спалили су га. Изгледа страшно. Мислим да их је опасно прскати на себе. Мада волим ризик. И покушат ћу. Фух, ништа се није десило. Питам се, да ли су укусни? Да, свиђа ми се, хоће још. О не, превише кисело. Чак ми се и око морда. Надам се да ћу добити нешто боље. Кашике? Па, немам ништа против да их пробам. Чак и ако сипам у них свој спреј. Дођи вамо. Видим да ти ништа није жао за мене. То је укусно. Дај ми. Нисам мислила да толико волиш кисело. Тани, јел ти жао? Само волим комбинацију киселог и сладког. Завршено је. Ајде, почни ти, како год ти кажеш. Вау, какви лепи дијаманти. Изгледају као драгуље. И тако су укусни. Само да не поломим зуби. Док ти пробаш, отворит ћу свој танир. Вау, ето су прави дијаманти.
Ovaj prsten odavno treba da se baci. Dobro je da sada imam novi. Kakav ogroman kamen. Wow! Sa njim si prava zvezda. Izgleda prelepo, još je i mnogo ukusan. Hej! Hej, Emma, a šta je to? Ne znam još. Fuj, to nije ukusno. Neću više, hvala. No! Poješću bolje slatki kamen. Čekaj, ali to nije fair, moraš sve da probaš. Eto, sve si upropastila. Fuj, kakva gadost. Ne! Konačno nešto ukusno. Sviđa mi se da počinjem. Iako ovaj put nisam morala da žurim, to je toksična bombona. Nemam pojma kako se to može jesti. U redu, nemam izbora. Nadam se da ću uspeti. O ne, skoro sam spalila jezik. Dobro, nema veze, treba da se koncentrišem. Kao da mi je u ustima eksplozija. Zvuči strašno. Dobro je da sam makar ja imala sreće. To su moje omiljene gumene bombone. Da vidimo koliko ih ima. Počet ću od ove. Jao, pogledaj kako se vuče. Verovatno je ukusno. A šta je ovo? Razumela sam, dodat ću još. Jao, nije spalo lepo. Bolje to da sklonim i da uživam u ukusu bombone. Gotovo, ne želim više. Čekaj, imam jedno iznenađenje za tebe. Ali prvo moraš da zavežeš oči. Sada ću ti dati nešto vrlo ukusno. Otvori usta široko. O, kakav užas! Šta je to? Puknuće mi usta. Ups, mislila sam da će ti se svideti. Plava srca? Izgleda čudno. I šta će nam čekić? Ne znam, ali sigurna sam da nas čeka nešto zanimljivo. Mislim da znam šta treba da radim. Moram da razbijem srce. Jao, kakva rupa. Sad ću da vidim šta je tamo. Ovo baš liči na čokoladu. A unutra su plave paprike. Čudno. Vreme je to sve da probam. Bila sam u pravu, stvarno sam dobila čokoladu. Nadam se da će mi se paprika također svideti. Jao, kako je slatka, super. Sviđa mi se takav početak. Želim još. Dobro je što sam dobila tako mnogo hrane. O ne, to je ipak bila ljuta paprika. Sve mi gori, već mi izlazi dim iz ušiju. Drži se, Bella, imam vatrogasni aparat. Sad ću te spasiti. Hvala, Monika, osjećam se bolje. Gotovo, isključi to. Alo, sva sam mokra. Izvini, morala sam da se uverim da je sve u redu. Jao, izgledaš baš umorno. U redu, odmaraj, a ja ću pogledati šta je u mom srcu. Nadam se da to nisu ljute paprike. Jao, izgleda da je to čokolada. Monika, jesi zaboravila da imamo čekić? Tako ćeš to dugo jesti. O, hvala, treba će mi. Sad ću da vidim šta je unutra. Osećam da će biti nešto ukusno. Tako zanimljivo. Da vidimo. To je nešto ligavo. Uj, kako gadno. To su crvi. Strašno. Stani, miriše na nešto lepo. Mislim da su to žele crvi.
O, da, upravo sam. Ako ne želiš da ih jedeš, Monika, daj meni. Ne, ja ću ih pojesti. Mmm, kako su slatki! Spremna sam da ih jedem non-stop. Sviđa mi se. Monika, izgledaš kao hobotnica. Pa šta, bitno je da je to veoma ukusno. Ja skoro sam zaboravila da mi je ostalo čokoladno srce. Hoćeš malo? Hvala puno, prelepo je. Slažem se. Predaj se, Monika, nećeš me pobediti. Jau, kako boli. Možeš li lakše malo? Jau, vidi, šta je to? Liči na malo WC šolju. Ne razumem šta će mi. A ja sam dobila lepu paletu sa bojama. Imala sam više sreće nego ti, gubitnica. Prestani da me vređaš. Sad ću te ja naučiti da se ponašaš i crtaću te. Monika, šta to radiš? Prestani. Nemoj mi ništa crtati na licu. U redu, sad ćeš mi videti. Čekaj, odakle dolazi ovaj divan miris? Jau, pa to moje boje tako mirišu, jestive su. Fuj, kako to možeš da jedeš? Lako, jer su boje mnogo ukusne. Usput, izmislila sam nešto. Sad ću nacrtati jestive crtež. Sigurna sam da nikad nisi videla tako nešto. Pogledaj kako mi dobro ide. Ja sam pravi umetnik. Nemoj se varati. Ovo ne izgleda dobro. Priznaj da nemaš pojma o umetnosti. Vidiš šta sam nacrtala? Jestive slatke usne. Zašto ih ne mogu otkinuti od stola? Nema šanse. Treba povući jače. Jo, nema više snage, ali imam genijalnu ideju. Znam kako da dobijem usne. Nabošću ih na štapić. Tako će mi biti lakše da ih podignem. Jo, umazala sam čelo. Tako si smotana. Ali imam usne. Uvek dobijem sve što poželim. Pa, vreme je da ih probam. Mmm, kako ukusno! Zadovoljna sam. Baš te je smešno gledati, Bela. Ti si kao dete. Okej, konačno je red na mene. Lizalica, super, daj mi da liznem. Šta si uradila, Bela? Sad je u tvojoj pljuvački. Uzmi to, neću da je jedem. Hvala ti puno. Ponekad si tako darežljiva, Monika. Joj, potpuno sam zaboravila na WC šolju. Pitam se šta da radim sa njom. Mmm, ima nešto unutra. Pogledaj, Bela, to je prah. Znači, dobila sam pucketave bombone. Super, sad ću močiti lizalicu u njih. Mmm, sad je postala još lepša. Prestani da mi uzimaš hranu. Ponovo kršiš sva pravila. Više nećeš ništa dobiti. Ja ću pojesti sve do poslednje mrvice. Joj, kako je kislo. Izgleda da sam preterala. Sad mi se kija. Apči. Monika, sad se i meni kije zbog tebe. Apči. Apči. Izvini, to je sve zbog ovog praha. Čudno, još uvek nema naše hrane. Evo je Bela. Ne razumem, šta je to? Ovo liči na auto i pištolj u isto vreme. Pa dobro, ništa zanimljivo. Bolje pogledaj šta sam ja dobila. To su luk i strele. Zamisli, uvek sam htela da probam da gađam sa lukom. To, uspela sam. Okrenut ću se. I, šta je to? Ups, kakav pogodak. Nisam htela. Mmm, ukusno. Liči na karamelu. Hvala onome koje je bacio ovu strelu u mene. Shvatila sam, moje strele su jestive. Tako je, to je karamela. Gotovo, Monika. Pazi sada. Molim te, nemoj da me gađaš. Kukavica, opusti se. Samo sam se šalila. Strela ide pravo meni u usta. Mmm, kako je ukusna. Ne mogu da se zaustavim. Želim da mi traje za uvek. Vidim da si zadovoljna. Onda vreme je za moj pištolj. Bela, sad se i ti pazi. Ne šalim se. Imam oružje. Ruke u vis. Šta je to? Stani, Monika. Ovdje je već sve u sapunicama. Prestani, molim te. Ma daj, ne budi tako dosadna. To je tako zabavno. Jo, izgleda da nema više pene. Više neće biti mehurića. Daj mi to. Nemaš pojma. Vidi, sve radi. Evo tvojih mehurića. Super, nastavi, Bela.
Sviđa mi se. Jel, ponaša se kao dete? Šta to vidim? Ima nešto ovde. Liči na bombone. Kakvo prijatno iznenađenje. Moram odmah da ih probam. Koliko puno, super. Sigurna sam da su veoma ukusni. O, da, baš mi se sviđa. Bela, mehurići se završavaju, hajde još. Šta to žvačeš? Znači, u mom pištolju su bili bombone, a ti mi nisi ni ponudila. Ne, nisi u pravu. Ispostavilo se da to nisu bombone, već žvake. Ma šta kažeš? U redu, sama si tražila. Sad ću probušiti tvoj balon. Vidjet ćemo šta ćeš onda. Šta si uradila, Monika? Sad sam sva lepljiva. Nikad ti neću oprostiti. Ma daj, baš ti lepo stoji plava boja. Mogu li prvo da podignem poklopac? Hvala. Wow, pogledaj koliko bobica. Obožavam borovnicu. Hajde, probaj. Sad ću. I odmah želim da znaš da nećeš dobiti ništa. Koliko slatko. Baš kao što volim. A šta je kod tebe, Monika? Sad ćemo da vidimo. Ovo liči na aparat sa slatkišima. Ali zašto je prazan? Moram da pogledam dobro. Jao, izgleda da ipak ima nešto unutra. Treba da dohvatim. Neće. Znam. Moram da pritisnem dugme. Tačno, sad radi. Pa dobro, dobila si aparat. Ništa posebno. Znam da mi zavidiš, Bela. Zato tako kažeš. To je tako zabavno. Upravo si, ja bih voljela da probam bar jednom. Drugi put, aparat je moj. Kakva ukusna bombona. Drago mi je zbog tebe, nastavi. Vrlo rado, sve tek počinje. Ova igra je tako zarazna. I baš mi se sviđa što uvijek dobijem nešto slatko. Baš sam se smorila. Ne znam šta da radim. Dosadilo mi je da jedem ovu borovnicu. Čekaj, imam odličnu ideju. Monika, šta ako stavimo moje bobice u tvoj aparat? Pa nisam sigurna, ali hajde da probamo. Hajde, sipaj. Eto, sigurna sam da će ispasti super. Hajde, probaj onda, Bela. To, dobila sam prvu bobicu. Svaka mi čast. Tako je jesti voće mnogo zanimljivije. Oduševljena sam. Monika, probaj ti. Super, hvala. Vidi, uspela sam. Dobro mi ide. Bila si u pravu, tvoja bobica je jako ukusna. Sad ti. Spremna sam. To, svaka mi čast. Dođe ovamo, dušo, poješću te. Mi smo odličan tim. Hajde da nastavimo, Bela. Uspelo je, juhu. Siguran sam da će ispod ovih poklopaca biti nešto ukusno. Da, upravo si. To su pucketave bombone. Obožavam ih. Sad ću probati. O, kakav lep vatromet. Neverovatno. Wow, izgleda fantastično. A, možda ne treba toliko da jedeš. Zašto? Hoćeš to više slatkiša? Jao, sve mi eksplodira ustima. Wow, prelepo. Sam, to je zaista cool. Sam, je li sve u redu? Ma, sve okej, druže. Kako kažeš? Sad ću ja skinuti svoj poklopac. Wow, to je plavi sladoled. Odlično. Sad ću ga probati. Miris je nevjerovatan. A kakav je ukus? Veoma mi se sviđa. To je baš hladno. Ne mogu da prestanem. Obožavam sladoled. Idemo dalje. Jao, ukusno, ali nekako hladno. Nema veze, izdržat ću. Poslednji sladoled. Seme, pomozi mi. Quentine, ti si previše hladan. Treba nešto smisliti. Tačno. Znam kako da ti pomognem. Moram izvaditi tvoj sladoled iz usta. I staviti levak. A sad se spremi. Ubacit ću ti u usta pucketave bombone da se zagreješ iznutra. Gotovo. Hajde. Trebalo je početi da eksplodira. Odledio si, druže. Drago mi je što sam uspeo da ti pomognem.
Mislim da je to bilo previše. Jau, kakav vatromet. Bolje da se sakrijem. Jau, vatromet kao za novu godinu. Quentin, kako si? Ajo, izgledaš smiješno. Sve je u redu. Wow. Hajde da otvorimo zajedno. 1, 2, 3. Opa, ja sam dobio neki cool pištolj sa slatkišima. Hej, ruke gore. Hej, pazi, boli me. O, vidi. Plavi slatkiš. Aha, ali je moje. Nemoj da je gledaš. Sad ću je probati. Ukusno. Hoću još. Sad ću pucati sebi usta. A evo mojih bombona. Prelepe su. A kako ti se sviđa moj plavi jezik? Opa, šta je ovo? Plava teglica. Da vidimo. Unutra je neki prah. Cool. Moram da pomirišem. Jo, sad ću da kinem. Je li ovo neki prah za kijenje? Kako mi golica nos. O, ostalo mi malo na usnama. To je veoma ukusno. Sad ću probati malo više praha. Quentin, zamisli, prah se pretvara u žvaku. Ne mogu da verujem. Sad ću napraviti balon od žvake. Gledaj. Hajde još. Da, treba mi još veći balon. Wow. Oho, kakav ogroman balon. Došla mi je genijalna ideja. Mogu da probušim njegov balon. A Sam će biti savljepljiv. Da, pogodio sam. Quentin, šta si uradio? Sad imam žvaku u kosi. Ha, svaka mi čast. Nemoj više tražiti da igraš moju konzolu. O, hajde da zamenimo naše tanjire. E, sada možemo otvoriti. Ja sam dobio nešto čudno, nikada nisam video ovo. Nemoj me tako gledati, ne znam nije šta je to. Dobro, sad ću da vidim. Izgleda cool. Oho, ovo je neka vrsta džema. Namazat ću na ruku i probati. Joj, kako kiselo! Ha, tako se smešno mrštiš. Ne mogu prestati da se smejem. Daj da vidim. Sam, avion leti u tvoja usta. Hej, šta radiš? Ajde, otvori usta. O, uhvatio sam. Sad ću premazati jezik ovim džemom. Kakva fora. Kven, kako kiselo. Izgleda da je prošlo. Quentin, a šta ti imaš ispod poklopca? O, ovo je neki plavi džem u tubi. Hitno moram da ga probam. Wow, konzistencija i miris su cool. O, i ukus je ekstra. Da, hoću još. Da, baš mi se sviđa. I stisnut ću sve na jezik. Jao, Quentin je kao i obično imao sreće. Ali ja imam lukav plan. Uzet ću jednu tubu sa slatkim džemom i napraviti prank. Jednu tubu sam pojeo, došao red na sledeću. Hej, gde je moj slatki džem? I gde sam? Aha, evo tragova slatkog džema. Shvatam, ako krenem tim tragom, naći ću i džem i Sema. Jao, kako dugačak trag. O, moja glava. Što, veca šolja? Quentin, hvala što si očistio podove u toaletu svom jezikom. Hajde, mahni na kameru. Pratioci te vole. Hej, gde bežiš? Snimak je genijalan. Wow. Sam, otvori prvo ti. Wow, neki novi super slatkiš. Quentin, pridrži to. Zanimljivo, kako se ovo jede? O, pravo u oko. Dobro, trebalo bi da probam barem. O, ovo je jako ukusno. Hoću još. Jo, opet kiselo. Mrzim kiselinu.
Klementin, nemoj se smijati i skini svoj poklopac. Lako. Šta je ovo? Paprika. Neću to raditi. Sam, nemoj me terati. Neću jesti papriku. Znaš koje će biti posljedice. Dobro, spreman sam da probam, ali samo malo. Osjećam nešto. To je samo para, ali svakako je neprijatno. Kventine, grizeš kao dete. Hajde, jedi normalno. Pojedi celu papriku. Otvori usta. Dobro, na tvoj rizik. Osjećam vatru. Jezik mi gori. Sam, pomozi mi prijatelju. Sad ću izgoreti. Sad ću nešto smisliti. Tačno imam kiseli sprej. On će sigurno ugasiti vatru. Jel dobro? Da, sad mi je mnogo lakše. Ali, jako je kiselo. Kako?